Evo nas u Media Hubu. Tu sam sa Draganom i sa Marijom Milošević-Stanasijević. Ona je u stvari naša gošća, ali i naša domaćica, tako? I saborkinja, da, i drugarica. Ona je inače osnivačica i aktivistkinja udruženja Respublika. I sa njom ćemo danas, sa Marijom ćemo da pričamo malo, Dragana i ja, odnosno više će Dragana i Marija da pričaju, ja ću da probam da budem što manje dosadan. Imali smo temu koja se zove u stvari, ono što se kaže stručnim jezikom, izvrsnost protiv mediokriteta. Ali to kad bi ovako mogli malo da prevedemo na, što se kaže, običan jezik, to bi bila neka izuzetnost, neki izuzetni pojedinci protiv prosečnosti u društvu koje inače vlade u ovoj zemlji. Znate one stare priče da kad neko izroni gore glavom pa ga tupnu od ozgo. I Marija i Dragana, Boga mi i ja, svi imamo ta iskustva i mnogi od vas koji ovo gledaju, pa ćemo o tome da pričamo. I možda za početak, Marija je možda ne znam da li najbolje, ali lepo je pitanje da nam, da kažeš koliko ti je ta izuzetnost ili izvrsnost koju imaš i kvalitet koji daješ kad radiš, koliko ti je to pomoglo, a koliko odmoglo u životu? A koliko ti je smetalo? Da. Pa znaš šta, jeste važno mi je da budem dobra u onom što radim, da ja budem zadovoljna time, a nekako da dobijem i priznanje ljudi sa kojima radim, jeste, jel, to je tako neka prirodna stvar. E sada, nekada jesam imala utisak da mi je to odmoglo, u smislu da sredina u kojoj sam to ne odobrava, da to nije pogodno za tu sredinu, ali nekako poslednjih godina živim i radim na takvom mestu gde mogu, gde se u stvari ta moja težnja ka kvalitetu i profesionalnosti ceni. I sada u ovom delu moje karijere sam imala sreću da nailazim na priznanje, da moj trud i moj doprinos nailaze na priznanje. Tako da su iskustva različita. Ali nekako mi stalno se čudimo kako smo došli dovde. A došli smo onako do jednog potpunog rasula. A čini mi se da je naša propast i krenulo upravo sa podrškom prosečnog i onog što je daleko od profesionalnog i bacanjem nekako u senku svega onoga što zaista vredi i što jeste kvalitet. Odnosno, šta smo mi radili? Ne nas troje, mislim, nego ovo društvo. Sklanjali smo nepodobne ljude koji nisu bili naši, koji nisu bili nužno svi najbolji, mislim, da budemo realni. A gurali smo one koji su gori od nas, zato što njima možemo da vladamo, njima možemo da upravljamo, njih možemo, pa i da ucenjujemo, mislim, jel nije preteška reč? Pa nije. U atmosferi u kojoj sad živimo nije. Kad smo već došli do toga što Dragana pominje, mi u stvari prisustujemo tome zadnjih 10 godina. Pa i više. Ti si rekao da ti imaš na neki način ne sreću, nego tako ti se pogodilo u životu da radiš gde nemaš mnogo te vrste briga i kontakta, gde možeš da budeš izložena tim pritiscima ili gde moraš da budeš prosečna da bi nešto napravilo. Ali ovo što mi gledamo zadnjih 10 godina je upravo baš to. Više od 10 godina, da. Ja bih rekla više. A znaš šta, mislim da imaš kod nas malo i kulturu u nekim porodicama, decu uče, nemoj ti da se ističeš, ti kako svi, tako i ti, ćuti, nemoj da se... A postoje recimo porodice koje ohrabruju svoju decu da razmišljaju, da se pobune, da zaštite druga, da budu solidarni i slično. Tako da mislim, deo stvari polazi od kuće. Deo stvari, čini mi se, polazi i od društva, od atmosfere u kojoj živimo. Ja mislim da to traje ne 10, nego mnogo više decenija unazad. To što se ide za tim kao budi negde u sredini, nemoj da talasaš, idi na sigurno, ali opet
imaš i ljude koji se u tome naravno ističu i koji na to ne pristaju. Ali mislim, slažem se sa Ganom, ovo kaže, kad kaže, jer tim ljudima koji pristaju na prosječnost, na nešto što je manje dobro, koji možda odustaju od svojih principa, njima se lakše vlada, oni su poslušni. Tako je. Da, a pazi ovo. Mi možemo da pričamo o tome da je to, kako se zove, da duže traje. A zašto sam ja rekao zadnjih 10 godina? Zato što se kao i sve u zadnjih 10 godina, kao i sve ono što je bilo loše u prethodnim decenijama, u zadnjih 10 godina se to usavršilo. Znači, ako uzmete primjer radi, kontrola medije usavršena, propaganda usavršena, krađa na izborima usavršene, pa pritisci na ljude usavršeni. E sad, javlja se jedan drugo tema i o čemu sam mnogo razmišljao i baš bih volio da čujem i tvoje mišljenje. Koliko je ta prosječnost, to mediokritetstvo, koliko je to samostalna odluka, ako me razumeš, a koliko je posledica pritiska, jer ja imam veliki, jak utisak, da je mnogo ljudi u ovoj zemlji koji su vezani za vlast, pre svega misle na sebe, a tek onda na vlast. I da kao posljedicu toga imaš, naravno, ogroman broj glasova za vlast. Ali ona, to ne znači da onaj ko glasa za vlast, glasa za vlast, nego glasa za sebe, da bi sačuvao svoju poziciju. I da ne bi morao da bude izložen, da kažemo, onoj vagi kvaliteta, gde će se vidi da nije dobro. Svako procenjuje prema nekom svom ličnom interesu i nekoj koristi koju vidi u tom trenutku. Koliko je koristoljub je to postalo usavršeno u stvari? Pa to je kraljica svega. Da, ali ne bih volila, mislim, nekako mi nije ni fair da generalizujemo. Znaš, da, ja mislim da mnogo... Da, mislim da mnogo toga polazi ono što sam rekla, od kuće, od vaspitanja, a imaš i taj deo koji utiče društvo kao celina, ovo što si nam, znači, što je manje demokratije, onda su to i takve negativne pojave izraženije. Onda zavisi sredina u kojoj si, kakav ti je kolektiv, kako ti je najbliže okruženje, znaš, ako, na primjer, na poslu, koja god to institucija, firma, koja god je delatnost, ako ti je okruženje takvo, koje je ambiciozno, koje žele da napreduje, koje profesionalno ima integritet, tebi je lako u tom okruženju da se ti razvijaš, da ti budeš bolji. A ako ti svi kažu, ćuti, sedi, tu si, gde si, odradi posao, šta te briga, primit ćeš platu, onda to opet deluje takođe na tebe. Tako da, mislim, imamo više tih nivoa. E sad, kod nas je tako, u poslednje vreme, atmosfera u društvu i napeta. Svi imali kao dosta više svega i onda možda zbog toga više primećujemo ili više pažnje posvećujemo tim stvarima koje nas nerviraju, uznemiravaju, za koje smatramo da nisu fair i da ne treba da se dešavaju. Mislim, negde, sad kad vas dvoje pričate, naša ova priča se zove Da se ja pitam, ali konkretno tema o kojoj mi razgovaramo sada nas navodi na reč odgovornost, a sve je rađeno decenijama tako da se ta odgovornost suštinski izbriše, da se skloni i da na scenu zavlada podobnost. I u trenutku kad nemaš odgovornost, što ti odgovara, ova emisija možda bi baš ova trebala da ima pod naslov Da se ja ne pitam. Jer je mnogo lakše ako se ti ne pitaš. Tako je bolje. Znam, ali meni nije jasno kako onda mirno spa, kako izađeš na kraj sa samim sobom. Meni to, recimo, nije jasno. Evo odgovor, sad pričam ja s jednim momkom koji radi u opštini. Znači u javni, kako se to zove, javni servis građana i to. Jer upravo tu su najviše ti prosti mediokritetari. Ja ga pitam kako ti je na poslu, a on radi u prostoriji gde je pitanje ko ujutru prvi dođe, taj sedne, ko ne dođe, ko malo zakasni, nema gde. Tu se sedi glava na glavu i tako da, sedi jedan drugima na glavu. Nosila si stoličica od kuće, ajde. Ja ga pitam kako ti je na poslu i on meni kaže, pravo da ti kažem, super. Ja kaže, dođem ujutru,
I onda krenem na pauzu i pokupim od ovih žena koje rade šta im treba da se kupi u prodavnici, na pijaci, vama, nama i tako dalje. I on izađe ujutru, krene po gradu, po do pijace, dove dore, za Milanku kupi, ne znam, ovo, za Slavicu ovo, za Ganu ovo, za Mariju ono, za Miću ovo, i on tako obikoli, sedne po pije kafu i eto ga dva sata, on dođe, donese kesice, podijeli, mnogo je dobar, i on praktično, ne da nema odgovornost, nego on ne radi uopšte ono zašto je plaćen, nego on ide, on je dečko, šta je on, kurir, ide ono ko idi nam donese. Pa mali od pijaca. Da, mali od pijaca. Mali od cegle. Eto ti vidiš recimo primjer kako se neko ušančio. A kako se neko nije ušančio, sad ću ja da ti kažem, stvarno primjer. Eto ti primjer odgovornosti i neodgovornosti. Znači, čovjek je mesecima trpeo mobing praznog stola. I kad se sve završilo, dolazimo do šefa, direktora, koji je u stvari sve to sproveo na jedan velemajstorski način. I sad u nekom razgovoru ja pitam, dobro, a što? Znači, zašto je taj čovek, taj radnik, koji je izvrstan radnik, zašto je tako se prema njemu su se odnosili to rukovodstvo i taj krug oko rukovodstva, i dobijam odgovor, zato što nam nije trebao bolji. I to je možda najbolji primer oko toga kako se forsira to da ne znaš ništa, ali da si poslušan. E, pa to... ako si dobar radnik, sve jedno je to, da li si obućar, da li si zubar, da li si profesor, znači uopšte ne pričamo o bilo kojoj struci. A zamislite tek ako bi otvorili tu temu i kad bi pričali o nekim odgovornim pozicijama, kao što je, na primjer, priča iz koje vas dvoje dolazite, a to je novinarstvo. Koliko to može da bude opasno i koliko može recimo, da bude... To je ono što sam ja na početku i rekao i pitao, na neki način, mada to je sad, što kažu, davna prošlost, ali ti si se tu sudarila, kao što si ja sudario sa tim, da ono što je kod tebe dobro, što je kvalitetno, ne odgovara sredini... Koje, to je sad isprepleteno i sa političkom nepodobnošću i ovako i sa kvalitetom i sa tim raznim stvarima. Ali ja opet to volim da zovem da je to stvar profesionalnog integriteta, znaš. A kad ni ti, ni ja, ni mnoge naše kolege nisu pristale da rade manje od onoga što znaju da je ispravno. Znači, ja ne mogu da izađem i da pričam nešto što nije istina. Ne mogu da radim onako kako je neprofesionalno. Znači, ja ne mogu, to ono što kažem, ne mogu da razumem kako neko spava noću, a tako radi. Ali to možda sad ima veze i sa tim poslom koji smo mi odabrali. Znaš, mi smo odabrali posao koji je da brinemo za društvo, da brinemo za zajednicu u kojoj živimo, da li je to novinarstvo, da li je to aktivizam, bilo što tome slično. Da je neko stavio u tu kancelariju tebe, mene pa ili Ganu, da sedimo da to kao da ubijemo vreme od 7 do 3, pa mi ne bi izdržali 3 dana. Kad bi mi rekli, evo ti sedi, igraj igrice, udaraj pečate, samo sedi, nemoj da smetaš plata, kaplje. Ne. Mi smo kao otišli za manju platu, da radimo bez plate, zbog toga što nam je ono što radimo, to nam je bitno. Znaš, ono, koje su ti vrednosti u životu bitne, ti se tako i ponašaš. Ali vidiš jednu drugu stvar, Marija, na opšti užas, znači i moj, i tvoj, Dragane, i opšte tih ljudi koji na neki način, eto kažeš ti, razmišljaju odgovorno. Ti vidiš da je preovladala većina koja ceni upravo sve što je suprotno od toga. Da većina voli da sedi i da uživa u tome da sedi, da udara pečete, da igra igrice. Pa kako smo mi, zato ja kažem da je to usavršeno, kako smo mi došli do toga i na kraju krajeva kako će ovo društvo, na što će to da liči za 10 godina, ako se nastavi tim tempom. A ljudi idu nekako linijom manjeg otpora, to je prirodno, da, znaš. Da, idu, ali pazi, hoću da ti kažem, jeste idu linijom manjeg otpora, ali ja, da li je sad do mene ili godina, ali ja primećujem sve više takvih.
To je sada ono poplava, to je haos. A imaš to, da idu linijom manjeg otpora, zašto je tako lakše? Imaš ljude koji su zastrašeni, jer mi sad imamo jedan takav sistem, jedno takvo društvo i državu u kojoj živimo, da smo vidjeli, na primjer, u slučaju novinara, da ti se desi jedna strašna odmazda, ako se ti suprotstaviš, ako kritički nastupaš, ako radiš svoj posao, stvari kako treba. Dakle, različiti su tu motivi zašto ljudi pristaju, znaš. Ja, mnogo puta smo svi bili razočarani kad čujemo ljudi kažu, pa dobro, znaš, a ja imam kredit, ja imam decu, ja moram to da to prihvatim. Kako to vređe, da? A ja neke ljude razumem, jer ja meni je to ljudski. Ja recimo imam manje razumevanja, odnosno ne razumem ljude koji su preambiciozni. Recimo njima zameram što pristaju da budu, iako su oni obrazovani, oni treba da budu recimo na tim pozicijama na kojima jesu, ali gledajući po kvalifikacijama, ali oni su pristali da sarađuju u sistemu u kom nema kvaliteta, u kom nemamo tu izvrsnost o kojoj pričamo. Ja recimo takvim ljudima više zameram nego onim ljudima koji su ucenjeni, koji su u strahu, znaš. Mislim, teško je da zamerimo nekoj samohranoj majci, nekom samohranom roditelju, zašto neće da se pobuni, zašto neće, jer, mislim, velika je cena koju to nosi. I nisu svi ljudi spremni da plate tu cenu koju su mnogi od nas bili rešeni da plate. Gana, ti si malo pre si rekla da ti nemaš, odnosno nemaš razumevanja. Ti si u stvari baš, što kaže Marija, tako nešto u životu presekla, bez obzira na cenu, znači visoka cena. I mene, jeste, ali i mene negde, zato što sam upravo iz te priče, vređa to kad kaže morala sam zbog dece. Ja sam, upravo zato što nisam htela da prihvatim sve to o čemu mi pričamo, ja sam u jednom trenutku otišla iz firme, u trenutku kad smo jedno dete školovali, studirala u Beogradu, drugo je srednja škola. Znači, u najbolje mogućem trenutku. Znači imaš dva deteta koja treba da prehraniš, odškoluješ sa nekim vrlo skromnim primanjima i tako dalje, ali imala sam ispred sebe svest da sam ja baš, zato što sam majka, da ja dajem svojim ćerkama i jedan primer kako treba da se ponašaju u životu. I da im dajem primer da nema, sa nekim stvarima nema kompromisa. I zato hoću vas dvoje da pitam. Ako sad smo mi konstatovali negde, mislim, ovo je stvarno važna tema i velika, ali smo mi nešto ćemo začeprkati, pošto ne možemo sve da otvorimo. I imamo činjenicu da se ta osrednjost i da se ta poniznost formatira od malih nogu, od kuće, jer deca gledaju primer roditelja koji kažu, jao, moram da trpim, ovo je sve loše i nepošteno, ali moram eto da preživimo, pa onda krene u školu. Pa prosvetni radnici koji ni krivi ni dužni, koji su možda posle novinara najuniženiji u ovom talasu odmazde ovih vlasti, ne smeju da ocene decu kako po znanju, pa sad imamo katastrofu da su nam, 80% dece su nam vukovci, i onda na to se nasloni, ti ga formatiraš, znači, kao čoveka, od malih nogu, da on samo ćuti, to on će da ima dobre ocene, bit će vukovac, vidiš kako može, evo sad ćemo da te primimo ovde. I on je tako suštinski nabaždaren i to je sada ta generacija i kulminacija, ja se nadam, jer posle kulminacije dolazi nešto, da, neki slom. Znači, ako smo mi sad u kulminaciji svega lošeg što je sistem proizveo u zadnjih, ajde da kažemo, 20-30 godina, kako ćemo mi sad da ohrabrimo, sad se nadovezujem ovo što si ti malo pre rekla, kako ćemo mi da ohrabrimo te ljude koji su pojedinci, te samohrane majke, kako ćemo da ohrabrimo ljude da ne moraju da trpe, da treba da se bore za to, da budu bolji, da dobar treba da radi poslove, da onaj ko najbolje zna treba da upravlja nekim sistemom, zato što ume da upravlja sistemom, a ne zato što je dobar, ćuti i podoban je, pa će onaj od ozgore da mu kaže
nemoj da pritisneš crveno dugme. Šta, ko treba, Marija? Znači, ko i šta treba da radi? Pa mislim da si negde sam odgovorila. Kad si rekla, ja sam odgovorna prema svojoj deci, zato sam donela odluku da napustim posao, da rizikujem sve, zato sam odlučila da neću da trpim i neću da pristajem na manje od onog šta je odlično, profesionalno i slično. Ja mislim da mnogo stvari potiče iz porodice. Dakle, ti si bila primer svojim ćerkama. Ja sam, recimo, imala veliku podršku porodice i mislim da donesem odluku koja može da me dosta košta, mi bude možda teže u životu. I zato mislim da te neke stvari baš potiču iz porodice, najbližeg okruženja i prijatelja na kraju krajeva i da se onda taj postepeno krug širi. Mislim da je važno da ističemo te pojedince koji su... Da prvo svako pođe od sebe, znaš. Ako mi svoj posao radimo kako treba i mi sad recimo se bavimo aktivizmom, novinarstvom, pričamo o tome što nam je najbliže, ako mi smo uporni u tome i ne posustajemo, to će da ohrabri neke kolege koje se lome, koje nemaju možda dovoljno hrabrosti, kad vide da smo mi i dalje tu, stojimo, borimo se, odemo napred, nismo slomljeni, nismo digli ruke, nismo odustali. Tako da mislim, to nekako kreće u tim koncentričnim krugovima. Od porodice, prijatelja, okruženja na poslu, pa tako dalje, tako dalje. I ja mislim da samo tako što ćemo uvek da polazimo od sebe, pa da isto to onda očekujemo možda i od drugih, napraviti neki pomak. Znaš, pomenuo si školu i u školi ima toliko dobre vaspitane dece koje su dobri đaci. I hrabrih prosvetnih radnika. I hrabrih i sjajnih prosvetnih radnika. To što se dešava da su svi sad odlični Vukovci, to u stvari devalvira trud i rad i te dece i tih nastavnika, ali ne možemo da dignemo ruke. Ja često slušala to od poznanika i prijatelja. Ja sam samo šraf u sistemu, šta ja mogu da promenim, pa ja to mogu da samo radim svoj posao, ali ne mogu sada ja budem bundžija. Okej, radi ti profesionalno tvoj posao, pa ćemo polako da gradimo sistem gde će biti i oni koji će hteti da se pobune, koji će hteti da budu glasni. Dobro, čekaj samo, izvini, mi ću da pitam nešto. Mislim, ovo me stvarno interesuje. Pa, slušam te kako dišeš. Ne, pitala si, pitanje za mene. Ako dakle imamo, meni sad stvarno treba, šta vi mislite iz struke? Vi ste recimo novinari koje ja poštujem. Negde smo otprilike našli nešto šta bi bilo rešenje, ali jel vam se ne čini da je u ovoj priči opet smo sve bacili na pojedinca i rekli smo pojedinci moraju, bori se, izdrži to, a s druge strane smo osvetlili porodicu, što je tačno, dakle slažem se, da je porodica neka primarna baza gde se te stvari leče. I jeste tačno. Ali meni se čini da mi smo, da je napravljeno društvo gde je prvo porodica razorena i da smo svalili na porodicu veliku odgovornost. Znači, čini mi se da nije fair da ovako važnu stvar, kažemo, moraju pojedinac i porodica. Ko je Mićo i Marija, ko je taj ili ko su ti koji moraju da daju potporu, ko će da ojača pojedinca i porodicu? Evo, našla sam pitanje, iznedrila sam pitanje koje sam htela. Ko će da ojača porodicu i pojedinca da može da se nanoži i da kaže čekaj bre, ne može to tako? Marija, ona je gost. Ne, ajde ti, evo. Ne, šalim se. Ajde ti, Mićo. Pa da, sad sam mi zaboravio malo pre što sam hteo da kažem. Vidiš to, ko će to da uradi? Znači, postavlja se pitanje... Ko će ruku da ti da? Ko će da, ko će da povuče? Znači, da to očekuješ od vlasti, ne možeš. Idemo negativno. Znači, ne možeš da očekuješ od vlasti, ovo odgovara. Ne samo ovoj vlasti, svakoj vlasti, znači da se razumemo. To je odgovaralo i Titu, i Slobi, i ovom, i onom, i svi su imali svoje poslušnike, svoje podobne, i tako da je. Barem u novinarstvu mogu da svedočim da je to tako.
za druge stvari ne znam, ali zašto, i ovo zašto što pominje Marija novinarstvo, medije, ja mislim da je to vrlo važno u odnosu na druge delatnosti, jer su mediji inače ključ celog problema u državi. To čak ja razumem. Znači, ako očistiš medije, središ medije, to će onda kao... Mislim, deo problema i deo rešenja. To je, jeste, to, jeste, to je znači jeste. Onda tsunami koji ide i čisti sve. To je kao kad pustiš ono Coca-Colu kroz ono i ona sve očisti. E sad, znači, vlast neće to da uradi. Politička elita koja je, ono, opozicija, jeli, koja kao je suprotnost vlasti, nema interesa to da radi jer ona čeka pravu priliku sada, pogotovo... Da bude vlast i da ima isto stanje. Pogotovo kod nas, gde je sada situacija vrlo složena i sa međunarodnim pitanjima i tako da je, da smo mi neka zemlja koja... Mi smo zemlja, samo da se podsjetim, mi smo zemlja koja trenutno, koja je imala nerešeno pitanje jedne granice, a sad imamo nerešeno pitanje i druge granice. Na jednoj strani imamo dole na jugu otvorenu granicu da je duva promaja koliko god hoćeš, a gore na severu imamo granicu koju kontrolišu bande ovih iz Afganistana i ovon. Znači, mi smo na dve strane već duva promaja po ovoj zemlji. I sada vlast koja se možda više bavi tim problemima, ovde gleda kako će to da sredi, daje ovom, daje onom, znači samo nutka, nutka, a ljudi, građani, su, to je ono što sam ja, što je mene stalno kopka. To je to koliko je to, koliko su građani lukavi i pokvareni. Više nego što, jer pazi, ti ne možeš da kažeš da smo mi neiskusni građani. Mi smo 1000 puta izlazili na izbore. Ovde je ljudi koji glasaju, oni znaju zašto i kako glasaju za ono što nije očigledno nisi dobro. Nisi fair prema građanima, Mićo, nisi ne, ali, fair pazite, prestruci. Ja sad postavljam kao pitanje. Znači, ja ne kažem da jeste, nego pitan da li je, jer je nemoguće da imaš 10-15 izbornih ciklusa i da uvek bude neko, a da većini nije dobro. Jer ovde je dobro manjini, ovde je dobro partijskim poslušnicima, vam namo, a većini nije dobro. I sad ti, umjesto da znači, ako bi neko morao da povuče, to je onaj koji je u poziciji da povuče, koji ima mehanizme. Ja ih nemam. Nema Marija, ali ima vlast. I imamo mi kao građani. Znači, aktivizmom nekim i tako da. Ali pitanje je koliko je to jako u odnosu... Pa Marija, mislim da si mnogo strog, izvini, mislim da si mnogo strog prema građanima, znaš, mi ovde nemamo neku istoriju demokratije u ovoj zemlji, nemamo razvijenu demokratsku kulturu, u tom smislu ne možemo da se ljutimo na većinu građana koji i ne shvataju šta je sve njihova uloga i njihova odgovornost u ovom društvu kao građana. Mislim, znaš, mislim da je to, neki put smo previše ljuti, previše razočarani, pa sve kao krivimo te neke druge koji su glasali kako se nama ne sviđa, a njih je, mislim, vjerovatno više. Da. Ima tu sad raznih stvari, ali ja moram da se vratim na to, da ja mislim kad ono nešto hoćeš da se uradi, ti uzmeš sam i uradiš. Tako i ovo. Ja zaista mislim da ne možemo da mi čekamo na neki spoljni, znaš, mi se zbunimo zato što se u ovoj zemlji sve za neko pita i sve odluke dolaze iz jednog centra i onda ne možemo, mi ako hoćemo da uređujemo društvo, moramo da počnemo mi time da se bavimo. To mora da ide odozdole. Znaš, mi smo imali poziv, na primjer, pre par godina u Republici za aktiviste, da nam se pridruže. I sad mi se bavimo medijskim aktivizmom, ali to, pošto je medijski, kao što si rekao, to se prostire na mnoge društvena pitanja, mi smo pozvali Kragujevčane i Kragujevčanke, posebno mlade, da nam se pridruže, da predlože neke ideje, da se oni aktiviraju, a mi ćemo njima pomoći da oni to sprovedu. I šta se uglavnom desilo? Desilo se da ljudi imaju mnogo toga da kažu šta su njihove želje, kako bi oni volili da promene Kragujevac, šta bi se volili da ime i slično, ali niko ništa neće da preduzme da se angažuje, znaš. Zato što uvek čekamo na nekog drugog, da neko drugi to uradi umesto nas. A što je, smo hipnotisani, mislim, ono, jesmo veliki problem. Šta je razlog? Pa, neki jesu ubijeni u pojam, neki jesu hipnotisani, ima svega, mislim, ima svega, da su odgovori različiti. Ovo što si malo pre rekla, ovde je, kad pogledaš ono unazad, ne znam, 100 godina, što si ti, ta tradicija, da nikad mi nismo bili, to što ti kažeš, baš nešto specijalno, demokratija i tako dalje. Ovde je na nesreću uvek, kad pogledaš tako to razdoblje, nekih 10-15%
stanovništva je bilo, da tako kažeš, ne napredno, nego okrenuto novim idejama, novom... Imaš divan tekst Branislava... Progresivno. Da, progresivno. Imaš divan tekst Nušića koji kaže da je to bilo doba gde se sudaralo mnogo sa starim i tako dalje, tako da ima jedan dobar tekst o tome. U njegovo vreme, da, a gleda da vidi na sad. I ništa se nije promenilo, samo kad zameniš godinu, eventualno ovo ono, i dobiješ ono trenutak koji je bio i pre 10 godina i pre 20 i sada. I ti isto sada imaš, sad možda je nesreća moja ili vaša da smo mi u tih 10, da sam ja u tih 10-15% i da, eto, očekujem neke progresivne, slobodne ideje, da svako bude slobodan, da očekujemo, ispada da onda očekujemo mnogo. A šta očekujemo? Očekujemo da radimo slobodno svoj posao, bez pritiska, da, što kažu ovi, živimo od onoga od čega radimo. Da živimo, i da idemo i na mora toga. Da živimo znači, slobodno, nemamo... jednostavno. I sad ti, te proste, odnosno najjednostavnije želje, koje nisu želje, nego to je u svetu, je to što kažu standard, jeli, elementarno. To ovde odjednom, da hoćeš da budeš slobodan, postaje u stvari veliki problem zbog vlasti. Jer ne možeš ti da budeš slobodan, jer ako si slobodan, ode vlast. Gotovo. Imam dve, tri stvari. Prvo, to kad kažeš, to su neke bazične stvari. Naša ima ona kao hijerarhija ljudskih potreba. I sad na onom prvom nivou su osnovne ljudske potrebe, one kao da zadovoljiš osnovne instinkte, da ono, jedeš, da budeš sit, da ti ne bude hladan, tako dalje, tako dalje. I sad ima ta cela piramida i na vrhu toga je tek briga o zajednici i briga o drugima. Ali za nju je, znaš kako izgleda piramida, za nju je sposobno, ima kapaciteta vrlo malo ljudi. A ti u našem društvu imaš godinama, decenijima siromašne ljude. I to sad sve veće raslojavanje od 90-ih na ovamo. Ti imaš veliki broj siromašnih i relativno mali broj bogatih i nemaš srednju klasu. Srednja klasa je ta koja nosi demokratiju. A ti kad imaš siromašne ljude, njima je lakše upravljati, oni moraju da misle kako da prežive, njih je lakše uceniti, oni su laka meta. Ja to zbog toga kažem, ne mogu da zamerim nekim ljudima, zaista im je teško. Tako da sve te stvari nekako treba da imamo u vidu kada pričamo o tome ko je kriv i gde nam je spas. Vidiš to što kažeš oko tih pritisaka i tako dalje. Ovde, inače, od uvek je to bilo da oni koji su na vlasti, tačno znaju koga mogu da nagaze, što se kaže. Znači, nećeš da budeš gažen ako već nisi stvoren da te nagaze. U kom smislu? U smislu, recimo, jednom se su objavili ovde po Kragujevcu, da prošle i pretprošle godine, kad je već nešto bilo, da li neki miting ili ne znam ja šta, pa onda spiskovi da treba da se ide na miting, ovo ono i tako dalje. I ja sam onda pozvao jednu moju prijateljicu, Gajinu školsku, pa mi se znamo, i da je pitam, jer su nju pozvali, da je kažu da mora da ide. A ona mi je, pošto radi u takvoj firmi, a ona meni kaže, mene nisu zvali jer znaju da od toga nema vajde. Ali i druge su zvali. I sad, recimo, ona je primer žene, neću kažem koja, nije važno, ona je primer žene koja nije dozvolila pritisak. I zato ti kaže da je možda imamo negde razumevanje za to, morala sam i tako dalje, ali to već, ali je dosta važno da čovek digne glavu, da ustane, razumeš me, da se pruži otpor, jer to morao sam i morala sam već postaje parodija. I mnogi morao sam i morala sam koriste kao izgovor za, iako možda nisu u situaciji morao sam, ali koriste to i kao ajmo. Slažem se, neki ljudi imaju izbor, neki nemaju i sad je na nama, kroz sve ono što radimo, da one koji možda imaju izbor, da ih ohrabrimo, da one koje misle da ga nema, da im predočimo da ipak možda ima, da neko rešenje možda ipak postoji i da mogu da računaju na neku vrstu podrške. Mislim, što se dešava sa uzbunjivačima? Neki put... Oni deluje nam kao da su na te ljude, recimo, koji su pretrpeli mnogo, koji su mnogo izgubili, da su oni zaboravljeni. Da. I mislim da to, na primer, demotiviše neke druge, to kad govorimo o tim lošim primarima. A kakve su tvoje informacije? Jesu li oni stvarno zaboravljeni ili ipak samo mi ne znamo o tome jer se
ta priča dalje ne plasira u medijima, recimo kao što je uzbunjivač iz Krušika, kao što je iz Valjeva ona milicionerka. Da. Ja njih ne poznajem, ne znam detalja njima, ali smo recimo mi ovde u našem, kako da kažem, kraju imali prilike da razgovaramo s jednim uzbunjivačem koji jeste platio veliku cenu. On kaže ja bih to opet uradio, ali jeste zaboravljen i nije imao dovoljno, imao je podršku porodice, ali ne iz sredine prijatelja, komšija, rođaka koji su sve, o, šta ti je to trebalo, mi znamo da si ti u pravu, ali pusti da ćeš kao, znaš. Ali, da li ti se tu, čini... Samo malo, ti tu već rođi... Ali čovek kaže, izvini, da. Ja bih opet uradio sve isto. Da, ali hoću ti kažem da to je sad ekstremni primer. Ti sad dolaziš do ekstrema koji se zovu uzbunjivači. Ovde pričamo o običnim stvarima, o poslu, o... Znači, da radim normalno svoj posao, kako je po PS-u, po zakonu. Znaš, jer ovde se sve izvrće naopako. Pa dobro, i uzbunjivači, među njima su ljudi koji su se usprotivili tome što je htjela neko da rade nešto protiv zakona, na primjer, ili su primetili nezakonitosti u radu, u firme, da. Uprave, i to su ugasili. Ti dolaziš u situaciju, znaš, onda svi mi smo na neki način uzbunjivači, svi pa oni koji su u sukobu. Pazi ovo, naše društvo je sada u gangreni. Da. Tebi su uzbunjivači bukvalno ono najjača doza antibiotika koji će nekako da suzbije dalju eskalaciju gangrene. Oni su baš i sada umjesto građani, izvini, umjesto građani da prepoznaju šta je stvarna uloga uzbunjivača i da on to radi i za njegovo dobro, oni u stvari duplo kažnjavaju uzbunjivača. Od vlasti je već kažnjen tako što je izgubio posao, a onda društvo ga, u stvari, ta palanačka, ta svest, ona ga izoluje da ga dokusuri. Imate taj slučaj, ja to znam, sa čovekom kome je sin poginuo u Lučanima. Dakle, u jednom trenutku, kad se to potpuno zatrpalo, Željko i ja, moj drug, smo seli jednog dana u auto i otišli da vidimo kako su ti ljudi, kako žive, šta radi, jel im treba nešto. I naravno, naišli smo upravo na tu priču, da njima ne smeju da se javljaju prve komšije, da nisu smeli da idu na sahranu njihovom sinu, da žena, čiji je muž takođe poginuo u nesreći, nije smela da razgovara sa njima. Dakle, mi moramo prvo da osvetlimo te priče i da nekako tim ljudima se nađemo. Da, ali... Ne, ja mislim nego to, nego... A da, da im se nađemo. Stvarno, naše iskustvo, ono što je Respublika radila sa aktivistima i sa novinarima, jeste to, da im pruži podršku i solidarnost. Mi smo išli da pričamo, na primjer, sa novinarkama koje rade u manjim zajednicama, koji se trude da rade svoj posao profesionalno i kako treba. Oni se često osjećaju napušteno, zaboravljeno, kao da su svi ih izneverili. I onda kad mi odem, oni kažu, hvala što ste došli, bar da nas pitate kako smo. Nama znači da vidimo da imamo podršku od nekog ko nije. I onda to na kraju krajeva, kad imate podršku, to je drugima u zajednici, nekako to isto deluje na njih, ohrabrujuće da ipak razmisle, da podrže, da budu, da imaju malo više empatije ili solidarnosti. Slično se desilo i sa tim nekim uzbunjivačima i aktivistima koji to nemaju dovoljno pažnje ili su zapostavljeni. Tu smo mi koji možda imamo pažnju ili znamo kako da je iskoristimo, možda smo bolje povezani, da to povučemo i da pokažemo da nisu sami. Ja to vidim kao lek. Mnogo je veliki zahtev, čini mi se da odjedno menjamo društvo sa tako duboko ukorenjenim problemima i nekim, kako kažem, patologijama u društvu. Ne, mi možemo samo korak po korak, korak po korak. I bojim se, izvini, Mićo, da nema čak ni u medijima, pa ni u drugim segmentima, te Coca-Cola koje sipaš i to odnose. To su procesi. Ovde je mnogo toga upropašćeno i devastirano. Pogledaj medijsku scenu u Kragujevcu. Ona je toliko štete načinjeno da mi sad da poslednje 3 godine radimo samo na tome da mediji, profesionalni mediji prežive, pa tek onda da razmišljamo o njihovom razvoju, o zdravljenju, o nekim
potpuno promenama velikim ili nekim inovacijama i sličnim stvarima. Tako da mislim i za ovo, to su sve procesi koji dugo traju. Mi smo svi nekako na kraju živaca, živimo pod tako velikom tenzijom. Svi pa hoćemo to da se desi mnogo brže, da kao imamo lustraciju, sad ćemo da presečemo i to je to. Ali bojim se da... A na druga... Ja mislim da ipak je lustracija neophodna, pa da vidimo gde ćemo da stignemo. Ali pre toga, ovo što je Gana pominjala, ovo kad je išlo u Lučane sa Željkom i ovo što ti pričaš, većina će na sve to da kaže. Mislim, ono, ti ideš i sad, recimo, objavila si fotografiju da si bila s tim ljudima, oni će kažu, nemaš pametnija posla nego da ideš u Lučane. Da, shvataš? Ne. Znači, čak, ne, nisi me razumela, možda. Znači, ljudi će reći, šta sad ova, mislim, se ističe nešto ovo ono, ne shvatajući tvoju osnovnu potrebu da odeš tamo bez, da imaš zadnje namere. Čak ni to nije važno. Prvo nije važno šta će da kažu ljudi. Mislim, barem ja nikad dobro, nisam živa. Dobro, ja pričam živa, o reakciji. A onda, ja nemam problem sa reakcijom, jedva je čekam. A onda imaš i drugu stvar, a to je što si rekao šta, da li ćeš nemaš ti njima, posla. Nemaš pametnija posla. Suština toga, suština moje posete je bila što je tim ljudima to značilo. Pa da, to što priča Marija, da. I zaista im je značilo. Dakle, ja sad neću iz poštovanja prema tim ljudima dalje da širim priču, ali ispostavilo se da njima nije trebala pomoć. Ali im je bilo potrebno jedno za nas mala akcija da im olakšamo život i da mogu da udahnu vazduh. Znači, nije to neki veliki hrabar o tom aktivizmu i o toj podršci o kojoj si pričao. To nije nešto gde ćemo mi da podnesemo velike žrtve, gde moramo da budemo mnogo hrabri da bi nekoga podržali. Ne. Nekada je potrebno vrlo malo da u stvari tim ljudima koji su se umorili, koji su srušeni, samo da udahnu vazduh i da nastave dalje. I evo što je još bitno. Bitno je recimo da čovek izađe iz tog nekog svog kruga. Znaš, što ti meni kažeš, možda sam i suviše oštar prema građanima i tako dalje. I sad kad mi razgovaramo na ovu temu, ti kažeš treba dugotrajan proces i tako dalje. I ja naravno prvo što pomislim, dugotrajan proces to će da, ono, ako dočekaju i moja deca, znaš, i tako dalje. Ali u suštini, i sve ovo što do sad smo pričali, nije baš da je sve toliko crno, recimo. Ja sam imao taj problem kad sam radio emisiju Iz glave i tako dalje, i onda stalno imaš... ja recimo nikad nisam želeo da se bavim politikom. Znaš, ja sam od uvek volao da vodim top listu, ono, 10 najboljih hitova ove nedelje i da najavljujem to. Međutim, ono, Bog ti daj i onda počneš da se baviš politikom. I onda vremenom uđeš u taj proces, to te obuče i ti samo počneš da pričaš o lošim stvarima, da kritikuješ, da kritikuješ, da kritikuješ. To je sve trajalo do jednog dana dok nisam počeo da radim sa Ganom emisiju. I onda smo nekako, zahvaljujući njoj i toj suprotnom njenom mišljenju, kako ti kažeš, ono, došli do toga da sam ja izašao iz tog balona i vidio da ima i dobrih stvari. Odnosno da ima i dobrih ljudi i da nije baš tako... Srećan čovjek. Znaš, nije baš tako kao što sam ja sve vreme... Pa nije. Jeste i to što ja pričam, ali nije sve to. Tako. Znači, to što ti kažeš da sam ja možda oštar prema građanima, možda i jesam, jer ima i dobrih građana. Naravno, u manjini uvek. Imamo ih i u Kragujevcu, mi smo tako i došli do onoga što smo radili najbolje iz Kragujevca. Znači, ti imaš ljude koji su dobri, koji su ono... To je u stvari najbolji... Koji su izvrsni, izuzetni, ono, zaslužuju, pa, ali oni opet nemaju publicitet koji zaslužuju. Nemaju. Zahvaljujući i tome što nema medija. Ili što u tim medijima rade ljudi koji razmišljaju... ne isplati nam se da ovo, ne igra nam da ove ljude promovišemo i tako ti ljudi ostanu ispod i radara. I zajednica ih ne podržava. Da, i toga ima mnogo, znaš, da su ispod. I sad ja recimo doživljavam da je jedan od mojih, ne poslova, nego i zadataka, nego nešto što bi morao i trebao da radim je da te ljude malo, zahvaljujući tome što eto imam nekog publiciteta, kao eto, nešto sam radio na radiju, pa eto kao. Ja mislim da je to višestruko važno. Ti na neki način odaješ priznanje onda tim ljudima, a s druge strane pokazuješ i drugima i ohrabruješ druge da i oni budu
najbolji u onome u čemu jesu, da budu onako kao što kažu najbolja verzija sebe. Ali to stvarno jeste. Mislim da u tom smislu treba iskoristiti taj javni posao, taj društveni angažman za u stvari dobru stvar. Svi smo mi mnogo puta čuli, pa što to radiš, šta ti možeš da promeniš? Pa ne mogu da promeniš, nemaš čarobni štapić, ne mogu, neću promeniti ništa za jedan dan ili jednom ću da zamahnem. Ali tim tako malim gestovima o kojima si ti pričala, to ako svako od nas kao uradi po nešto malo, mi ćemo onda zakotrljati veliku lavinu. E sad, to jeste proces. Da. Zato što hoću da razgovor o neki način ne završimo, nego da dođemo malo do toga, da ne bude da mračimo ovde, jeli, da ništa baš ne valje. Ti se čini u stvari da ti tim pozitivnim primerima se postiže neslučajno više. Ja imam, zaista mogu da svedočim, u predstavama gde se predstavljaju najbolji građani koji su uradili nešto jako lepo i važno, da li je to profesorka koja je okupila tim najboljih učenika i postigli su izuzetne rezultate, a mogle samo da im ono odradi časove i da je ne interesuje, ili je to građanin koji je godinama skupljao neke stare stvari i od toga napravio muzej, koji mogu svi da posete. Dolazi do tokom same priredbe u publici, u realnom vremenu, u stvari ti njih ohrabruješ, jer ne zaboravi da većina njih tada saznaje u stvari za te građane i šta su oni lepo uradili. E sa šta ja s tebe hoću da pitam? Recimo, eto, ta priredba je jedan vid, jednom godišnje, ali verovatno postoje pravci, načini, mogućnosti kako pozitivnim primerima da nekako ohrabrimo zajedno građane. Da možda neko zna, možda neko može, ali nema pojma šta treba da radi. Znači, kako ćemo da ohrabrimo građane? Pa eto, mi što radimo u medijima ili sa medijima, da iskoristimo to mogućnost da dopremo do što više ljudi, ili Mićo, ti ne samo da radiš u medijima, nego imaš i puno pratilaca na mrežama. Eto, to je to, da nekako da svi budemo glasni. Mi koji za to znamo, da budemo glasni, što više i što glasnije pričamo, da bi što više ljudi čulo za to. Jer ja nekako stvarno verujem da su ljudi u suštini dobri i da ne treba da budemo, mislim, ovako društvo u kojem živimo je vrlo polarizovano. Mi samo pričamo o nekim ekstremima. I sad, oni koji kritikuju, oni su večito neki hejteri, a u stvari ne, treba da nađemo tu nekakvu meru između kritike i između toga da nađemo ono što je dobro, da istaknemo šta je pozitivno. Mislim da se malo i u tome gubimo, tako da tu treba da nađemo takođe neki balans i da će onda te dobre stvari, dobri ljudi, dobre prilike doći više do izražaja. Da, ti ovde u stvari ljude stimulišeš, recimo kad smo to pravili najbolje iz Kragujevca, ljudi nisu dobili ništa specijalno, spektakl, dobili su običan bedž, na kom je pisalo iz glave drug. Da. I to je za njih bilo kao da su dobili ne znam koju... Da, to je neka vrsta simboličkog priznanja u stvari. Da, to je, znači, nije to ništa spektakularno, zlatna medalja, ne znam ni ja šta, nego eto tako jedno simbolično nešto to znači ljudima. Ja mislim, ko što si rekla, ti mali gestovi su mnogo nekad značajniji nego neke krupne i velike stvari. Zato što se opet pričamo o tim negativnim, ljudi su se dosta otuđili, svi vide samo loše, ono kad kažem nemoj da grdiš građane. Tako da nam treba taj tračak svetlosti, tračak nade, te male stvari, ti simbolični gestovi, ta simbolična priznanja. Mislim da je to put. I dalje ostajem pri tome, dakle, da svako treba da pođe od sebe, pa da onda ima očekivanja od svoje okoline i od zajednice. Dobro, i evo sad ovo neko, recimo, gleda, primjer radi, sluša tebe i sluša nju i mene i tako to, ali živi loše, mislim, nema,
ono, jedva sastavlja kraj sa krajem, dan, jutro sa večeri... Ubijen motkom, onako, životom. Ubijen i tako dalje, i možda gleda i kaže, ba sve je to lepo što vi pričate, ali mislim, kako to? A ti si baš malo prepomenula taj neki dugi proces. Koliko, znaš, mi smo svi ovde ljudi kratkog fitilja, u suštini, i rekla si polarizovano, to je u stvari to. Koliko su ljudi ovde uopšte ne obavešteni, nego spremni za taj, jer to nas čeka, pa nas čeka sad, da li ti znaš ili ne znaš, dug proces i ovako i onako sleduje posle svega. Ali koliko smo mi spremni za to, koliko su ljudi spremni da, jer i taj će deo oporavka, da ga tako nazovemo, društvo, od svega ovog, od ove propasti, od, ovog, od našeg pristajanja na ovo, i to će da košta. Kad tada isto dođe. I ne da što će da dođe, nego i to će da ima svoju cenu. Hoće, da. Ali u nekim situacijama kada mi je bilo najteže, majka mi je to pričala, sve će to da prođe. I meni u tom trenutku delovalo neverovatno. Ja jesam bila ono kao potpuno očena, šta ću sad. Tajna izvesnost me je strašno mučila, ali sad sa ove distance vidim da je u stvari sve to prošlo i da je sad mnogo bolje nego što sam ja i zamišljala da će biti, kada govorimo o mom ličnom primjeru, moj karijeri, mom u razvoju, u tom smislu. Tako da se uvek setim tih njenih reči da će to sve da prođe, ali da mi moramo da ostanemo svoji, da budemo dobri, da ne smemo da odustanemo od sebe i onoga šta nam je važno i šta nam je bitno. To znači da nastroje kao ljudi koji smo na neki način spremni i ljudi ne spremni, nego koji ukazujemo na loše stvari i pričamo o njima, to ne znači da mi nemamo optimizma da će biti bolje. Je li tako? To upravo je suprotno. I u tom smislu i možemo nekako i da završimo ovaj razgovor s onim što je stalno naš bio je upravnik Doma omladine Mirko Đoković, koji je stalno govorio bude dobro, bude dobro, bude dobro. A kad si pomenula svoju majku, kako je ona govorila? Ovo će sve da prođe. Ovo će sve da prođe. Vidiš, Ganina majka je govorila teći će reka da je nekad tekla. Znači, ona je to meni govorila, ne brini sine, teći će reka da je nekad tekla. Pa u tom smislu može da... Jel mogu ja da završim? Kako da ne, izvoli, molim te, završi sam. Zato što ja stvarno verujem u to. Koliko god bilo sad teško, a mnogo je teško, svima, čak i onima koji govore da im je mnogo dobro, ja mislim da će ovo da se reši i da nije toliko teško koliko, da će mnogo lakše da se sredi i reši i da će da se nađe put nego što mi mislimo. Jer nekako, evo i kroz ovu priču koju smo mi sad imali, počeli smo vrlo teško, a onda, kako smo završavali sa dobrim primorima, mi smo videli da je jeste put dug, ali da je moguće da nije toliko težak koliko se to nama čini. Tako nešto ispada na kraju, kad se sve sabere. Ako vam se ovaj razgovor, ja se nadam da ste gledali do kraja, ako vam se sviđa ili vam se ne sviđa, šerujte ga i ovako i onako. Podelite ga da ga vidi što više ljudi. Ili da vide kako nemamo pojma, ili da vide koliko je bio dobar razgovor. Marija, tebi hvala mnogo što si bila sa nama. I to bi vam bilo to. Ajde.